Dragi moji, dobar dan i dobrodošli u vašu omiljenu Pocket TV aplikaciju i GoSap emisiju. I po prvi put kod nas, meni tri veoma draga i atraktivna gosta, sudeći po pitanjima iz svih krajeva sveta, Boga mi i vama su veoma dragi i atraktivni i jedva ste čekali da ih pitate svašta nešto. Sa nama su Crni, Kika i Miloš. Zdravo, dobro mi došli. Ćao, bolje vas našli. E pa, na samom početku, zadovoljstvo mi je što ste tu i zadovoljstvo mi je što ste deo Team Trending kuće koja snima prankove i za Pocket TV baš. Da, da. Kako se snalazite? Kako se snalazite? Hajde da uputimo ljude malo šta se dešava u toj ludoj kući, kako sam i ja najavila. Ja sam ti manje više novo u tom, pa će ti bolje oni... Evo, preuzet ću ja odavde. Znači, šta se dešava u kući? U kući se dešava to da smo spojili jednu jako... Napravili smo jednu jako zanimljivu priču gde... Ajde da kažemo, popularni youtuberi koji već imaju neku ostvarenu, ajde da kažemo, karijeru na YouTube-u, su se spojili da bi pravili još zanimljiviji, smešniji, kvalitetniji sadržaj. I znaš kako, svi žele da zavire u Team Trending kuću, svi žele da vide šta mi zapravo tačno tu radimo, jer mi oni trenutno vide samo jedan deo, vide, ali vremenom ćemo sve pokazati i šta radimo i gde idemo i kako, šta, kako sve to funkcioniše. Znači, uglavnom, jako je dobra priča i nama je mnogo zanimljivo. Kika, žene su tamo u manjini, kako se snalaziš? Super se snalazim. Jel koristiš to što si jedina, ono kao to nesete? Koji ti mi kapu? Ma ne, nikako, ne, nikako, ne. Koji ti mi kapu, ne mogu. Ne, to sam sa Laurom, inače njegovom devojkom. Ona je super devojka i iskreno, dobro bi nam došla još koja devojčica u kući, ali za sada... Javite se, meni na Instagramu se javite obavezno, tako da dogovorit ćemo se sve. Samo da vam kažem da traže izgleda pepeljuge, koliko ja vidim, a ne devojki. Ja neću ništa da kažem, ništa ja neću kažem. Ne, a što se tiče prankova, tu smo Miloš i ja da prankujemo jedno drugo. Koga prankuje, to je već druga priča, ali ajde sad, ajde, neka ostane na tome da se zajedno prankuje. Ali ja sam bolja. U suštini, to ti je kao, koliko sam ja skontrisim... Kao zadruga, a? Pa nije. Ne, zapravo totalno druga priča od svega toga. YouTube scena, koliko sam ja imao priliku da upoznamo 2-3 mjeseca što sarađujem sa njima, je kao, kako ti kažem, dosta njih je u nekim pogrešnim vodama otišlo, ovih ostalih, kako su za YouTubera. A mi kao sekta, da. Vas može, nas sam imao, nas treniraju, znamo šta pričamo. Ovo je nekako neka zdravija priča koja se pojavila na YouTubeu, neka kvalitetnija zapravo, van tih nekih YouTube drana i tako nešto, kako ti kažem, des kreativaca na jednom mestu koji rade tako neke zanimljive stvari kojima ljudi, koliko vidim, mi smo skoro na 40.000. To za jako kratko vreme smo na YouTube kanalu došli do 40.000, gde svakog YouTubera kog pitaš koliko mu je trebalo da dođe do prvih 10, 20, 30, 40.000, reće ti jako dugo. Tako da eto, mi... Ajde da kažemo, bavimo se nečim potpunim novim, nekom potpuno novom stvari koja je ono... I već imamo dobro rezultat. Sjajno. Ja sam recimo malo upoznata sa cijelim tim vašim biznisom. Kako se postaje YouTuber? Mislim, kakav je taj moment što tebe izdvoji iz mase da budete drugačiji? Evo, mogu ja da kažem... To što vam zanima i mislim da zanima sve. Da, što se tiče toga, ja ovde trenutno što sedim imam najviše iskustva. Zapravo, YouTuber svakoga zanima ko je kako počeo da snima i kao svuda se provlači pitanje odakle vam ideja da snimate za YouTube i tako dalje. Ja mislim da YouTuber ne može da postane svako. Svako može da želi da snima na YouTube-u, svako može da snima na YouTube-u, ali za to treba mnogo, mnogo rada, truda, i tako dalje, i upornosti pre svega. Tako da, eto, što se mene tiče, a i većine YouTubera, mogu da kažem da su svi krenuli iz neke radoznalosti da snimaju, iz neke dosade, ajde da kažem u mom slučaju, i to posle nekog vremena eskaliralo u mnogo veće stvari nego što i kod nas mislio da će uopšte biti. Upravi biznis. Oni već imaju velike broje. Reći iz mog iskustva kad sam ja krenuo. Znaš, to svi misle, kao to ti dođeš, snimiš klip, trle vrle, izmontiraš to, to je YouTube. Mislim, kako ja to vidim, YouTube ti je 24 časa nedeljno radi. Bukvalno ti, recimo, kako meni ide, probudiš se ujutru, odlučiš kako ćeš klip da snimaš, snimaš ceo taj klip, onda dok izmontiraš taj klip kao nekom novom, meni uzima recimo 5-6 sati. Znaš, to je naj... Ja tek sad kontam ljude koji montiraju, znaš. Ono kad kažu, ne znam, kasne sa muzičkim spotom i tako dalje. Samo da ubaciš par efekata kao nov, mnogo ti treba vremena. I onda sve to kad završi, onda ti pustiš taj video, pa onda gledaš, čitaš komentare, odgovaraš komentara ako imaš vremena za to. Završit će se, ono
nema gde pričaš šta ćeš, koji ćeš sledeći klip raditi, šta ćeš tamo, tako da manje više... Sekta. Kako se slažete svi u kući? Je li imate već nekog ko vas nervira? Ma nikako, ovaj Miloš Brać. Crni, crni je ovde najgori. Najgori, ja. Stvarno je odlično, mislim, s obzirom da smo manje više, malo nas je znalo pre ulaska u kuću, ali stvarno funkcionišemo perfektno. Ono. Perfekt. Nema nikakvih svađa, kako god problem se desi. Mislim, ponekad, evo, Kiki ide... Dok Laura pere sudove. Da, dok Laura i Kika čiste kuće sve u redu. Da, da, da. Dobro, ali kao, žene, čisti, žene, a, žene. Tu. A tu ste Balkanci, jel? Da, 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 tu smo mi, ono. Dobro, mi smo tu kad treba nešto da se imamo čak i dva mala psa, imamo Tesu i Atilu. Marina nam je uvalila Atilu, mi smo doneli Tesu, tako znaš već Atilu. Tako da, oko toga se malo više zezamo. U svakom slučaju veselo. E, sad mi možemo pričamo tri dana, ovdje ima svašta, svašta nešto da vas pitam. Ovako, Janko Mirović baš pita, kaže, je li ovo nešto kao zadruga, iako to nije super? Nije, ne. Nije. Ne. Znaš, sam je rekao, sam je ovdje, ovdje kod Marine je zadruge moje bubice, ali tamo nema toga. Ne, ovaj, baš je naproti, kao što smo rekli već, znači, totalno nova priča, zdrava priča, to sad ljudi odmah kada vide da se neke... Da više da, ljudi čim vide, ljudi čim vide da se neke osobe okupile na jedno mesto da snimaju ovo ono, svi odmah povezuju sa realitijem. Ne, ovo je totalno drugačija priča. Mislim, i zdrava. Mislim, mada, već se lupaju jaje o glavu, šlagovi, tako da ima. Evo, pitam, Miloša, da se osjetiš Kiki? Ja da se osjetim Kiki? Pa ona je zapravo osjetu dobila u tom videu. Ona, mislim, ona je pokušala mene da prankuje, ali dobila je kontru, ali dobro. Sljedeći sam ja na redu, pa ćemo da vidimo. Kaže, Janko kaže, u tim treningu treba da radite prankove jedni drugima svaki dan. Pa, uf, teško je. Manje, više, dovoljno što živimo zajedno. To je veliki prank, da. Kao tu sam danas, oni svi kao... Jel ćete vi tu, kako kaže, jel ćete, vi živite tu od sad ili neko vrijeme, pa ćete se vratiti? Pa ća pa sila, pa se laka se dopada se odera, onda fanas. Jel ćete živjeti, živimo sad ovdje ceo život. Zaključali smo nas tamo, da, mi hoćemo da izađemo. Mi bismo volili, ukoliko neka gleda ovo, ukoliko neka gleda ovo, neka nas... Neka nas... Pozovite broj, prekazit će se na jedan. Da. Mi hoćemo da izađemo iz ove kuće svaki dan, ali opuste nas nekad da dođemo u emisiju, da odemo do radnje i to. Prošetaju vas oko kuće. Što dođe sa tobom, je ovo jedini izlazak. Ne samo, ne samo, stvarno to nam je ono... A volili bismo da izađemo. Čak imamo kola na kojima ne radi servo. Da, ja mi to daju da sporo vozimo, znaš, da ne možemo... Ma nam presedne to kad idemo do grada. To je ono sistematsko uništavanje. Da, polako, ali sigurno. Šta li vam tek u vodu sipaju? Ne znamo, Mimi, pa evo viš da se vam smeje od kad je došla. Dobro, zanimljivo. Ne znamo. Kika je na nečemu sigurno. Da li je legalna? Da li je legalna ta voda? Da li je ta voda? Posti na vodi. Sad, mi mislimo da jeste. Sad šta vam njima daju tu, ono kao... Znaš, mi kad se uzbudimo, kad hoćemo da izađemo, oni nam daju mi kao... Što nam je super ovo? Što nam je lepo? Ne idemo nigde. Da, glavno, što ostajemo. Ovo je sarkazam, by the way. Sad, pošto oni to bukvalno shvate, stvarno, kuća kao kuća, to je možete bukvalno shvatiti kao naš, recimo... Kao zadrugu. Kao zadrugu. Marina je proča, znaš? Da. Kao ofis gde radite. Samo što mi odlučili da budemo tamo zato što nam je lakše da čim završimo, lagamo spavamo da opet radimo. Aj, zanimljivije, sto puta nego kad smo... Zapravo, na primjer, ja hoću sad da snimim klip sa Kikom. Ja ne moram sad da zovem Kiku, e, aj da se nađemo, jel imaš vremena, nego ona soba pored mene, e, šta radiš, aj snimamo i to je to. Ona čak i ako neće, oni prankuju. Tako je, tako je. Malo šlagu, pa. Bože moj, bože moj. Denis KD kaže, Kika snima je FC5. FC. Denis KD ti uzo nikak. Uzo mi je HD, ali nema veze. Da. I da li će Kika snimati Fortnite? Hoće, počela sam da igram. Počela sam na Lifeway Fortnite. Da, i kaže da svo četvoro. Znači, Crni Miloš, Kika i Laura, da igrate u skvadu. E, to planiramo. Zapravo smo sinoć igrali u skvadu. Igrali smo sinoć, smo bili na live-u i to će biti napravo. Čekamo jedan neki uređaj koji će nas tići da ćemo moći da streamamo svo četvoro isto vreme i onda će Simeon Knežević da vas flipuje i onda ćete moći da gledate. Da, biće live stream, ali na totalno novom nivou, znači na totalno novom... Sa četiri kadra. Da, tako da u svakom slučaju očekujte to, mislim, već ste videli da smo krenuli sa streamovima, vidim i tako dalje, ali samo još malo vremena, kako vreme prolazi, to će sve biti na mnogo većem nivou. Bravo. E, sad smo došli do dela emisije gde ja njima zaplanim telefone, pa da vidimo šta oni to kriju. O ne. Ostanite uz nas i vraćam se vrlo brzo. O ne. Kakav telefon? Ne.
Sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Ahora tú. Uy, que tu mirada estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Ey. Ya me está gustando más de lo normal. Todos me dicen, nos me di cuento más. Está con tu mano sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuero despacito. Quería que tus bocas todos han oído. Para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero. Evo, dragi moji, nastavljamo. Ja moram da požurim, pošto imam milion pitanja za vas. Koji vam je cilj za team trending i šta bi želeli najviše da vam se ostvari? Da pokorimo Balkan. Želimo nešto novo, želimo neki uspeh koji do sada nije ostvaren ovde, tako da... Želimo nešto što nije drama. Pa da. Pa zdrava priča. Family friendly content. Usustiri samo da nastavimo kako idemo do sada i to je to. I da napravimo našu imperiju i robove da rade za vas. Da rade za vas. I da čiste Kiki umjesto ja. Ja vidi ovo, Kika za tebe, Miv za Miloša. Mišljenje, izgled, veza. To su mi objasnili šta je. Evo, piše. Mišljenje, izgled, veza. Znači ti to kažeš sad za mene. Koje mišljenje imaš o meni? Izgled i veza. Izgled, ten of ten, mišljenje, super, veza, ne, mi smo najbolji drugari. Mi smo kao brat i sestra. Da. Samo što je ona brat. A ti si znači Sekić. Ja sam Ana Seka, pored nje, ja sam ništa da radim. Ali eto, bukvalno, to je to. Samo što je slagala za izgled, ali. Evo neko kaže, Kika, poslao sam ti nešto na Instagram i na Gmail, pa da li si pogledala, mnogo te volim. Meni je mnogo. Pošulji na kuću cveće, pa onda izjavlju ljubav. Mislim, kako je ovo? A može i Medvedić? Moš. Ajdin Bešić pita da li će još neko doći u tim trening kuću? Zapravo imamo plan. Imamo plan i priča se o tome da... Spisak postoji. Da, spisak određenih ljudi postoji. Neke ozave. Imamo plan da proširimo ekipu. Ništa nije sigurno da će ova ekipa sad ostati ovakva 3 godine, 5 godina, znači može se desi da sutra, na primjer, izbacimo Kiku, pa ubacimo neku... Ne, njega. Mene, dobro, otišao sam ja. Sređivat ćemo sa svim youtuberima, to je dosta njih postavio pitanje da li će kao neki ti youtuberi dolaziti kod nas, sređivat ćemo u smislu gostovanja kod nas, a sada li ćemo širiti team trending ekipu, za sada ne, ali diskutabilno i razgovaramo o tome. Dobro, Crni, da li si razmišljao da ponovo uđeš u reality? Ne, nikada više u životu. Ušao već. Već u drugo, u tim treningu. Nikada više kako vadim odavde, Marina. Kao please, ono baca kamenčićem. Miljaša, da li mi možeš pozdraviti na jednom od klipova? Please, puno bi mi značilo. Mogu. 100 evra napisao. 100 evra napisao. PayPalu, da, 100 evra je donacije i pozdrav, Bože. Crni prank i Lauru. Hoću, ali to je malo zezno, to Laura zna da udari. Ovako, od kada vam je bilo u planu da se uselite u ovu kuću? Da li to dugo postoje ove planere? Da, dosta. Zapravo dosta je ovo planirano sve da bi krenulo sve kako treba. Mada opet, kao što sam već rekao par puta, potrebno je vremena da se sve usavrši, da sve bude baš onako kako smo zamislili. Veliki je projekat, velike organizacije i mnogo je ljudi i svako ima neke svoje zahteve, svako hoće da radi nešto drugo, ali zapravo se stvarno, kako je moglo, bude slažemo. Kika, recimo, mora da ima svako jutro Nesquik. Da, da. I tako da to je... Ozbiljan zahtev. Mora to... Sad mi svi moramo da se žutujemo da njoj to učinimo, ali... Dobro. Kika, da li će biti još prank ratova sa Milošem? Naravno. Uvijek, a? Tek smo počeli. Dobro, evo ovde kaže, Laura, zaljubio sam se tvoj govor, koliko lepo pričaš, slušam te cijel dan. Braća. Kuće braća piše. Kuće braća ima ljudi, ima novu vest. Šta je rekla? Kako ste se ti, Laura, upoznali, inače prenopiste? Da, hvala ti. To mi je ona rekla, to je komentar. Ne, ja moram da smo stari drugi, tako hvalim. Jao, kako si lepa danas. Predivo si. Ti mnogo bolje izgledaš sada nego pre 10 godina. Kako se zove? Zapravo, što bi rekao Miloš, mi smo se upoznali u kafeteriji na Banovom brdu pre godinu, nešto dana. I onda sam ja imao posao u Budi, dole sam vodio neku plažu.
I ja sam sutra trebao da idem, onda sam mi rekao kao hoće da idemo sutra na more i ona je rekla kao em, radim što to i ona radila, ja sam rekao pa dobro daj otkaz i ona dala otkaz mi otišao na more i od tada je kako to krenuo. Kako fatalna ljubav. Da, zapravo svako ko ih vidi, ja je to lično kad sam ih upoznao prvi put, ja sam mislio da su oni 10 godina zajedno. Znači oni se tako ponašaju, tako žive, ne znam, baš ono, baš super. Dopunjali se. Da li si razmišljao da kupiš nov motor? Zapravo jesam. Malo pre, ako ćeš iskreno. Znači, svaki put kad prođem pored nekog novog motora i bržeg, ono ja kao, to je sledeći motor. Ne, ovaj sad što sam kupio, vežbam na njemu, učim, vozim i tako dalje, ljudi još uvijek nisu videli da sam ga ofarbao i tako dalje. To ću uskoro da izbacim, ali novi već može da se očekuje sledeće godine. Mnogo brži, mnogo jači, mnogo lepši. To je nevjerojatno Miloš kad gleda u motore, ti ne znaš koja je to ljubav. Malo to je novi. Malo to je novi motor i ono ovako to je viče. To je novi, novi nivo. Tako je le. To je sledeći. To je novi nivo, to je novi nivo. Dominik pita Kiku, da li si nekad imala ili imaš dečka? Nemam, a imala sam. Dobro. Koliko ste ti, Laura, u vezi kako je krenuo, to smo ispričali. Da li su, Šazi pita, da li su Kika i Miloš u vezi? Da, nismo se tako da nije sramota sada priznala, ajde. Pre neko večer su gledali film sami. Da, da. Tako sad da, ne znam šta tu možda ima. Tako je. Ali čuti, nema sve priča. Crni, kad ćeš da obriješ bradu? Kad budem dobio milion subscribera. 100.000. Ne, 100.000 ću dobijem za 10 dana, nego... Za 3 dana. Obrijaću bradu, obrve i kosu na milion. E, a bilo pitanje za tebe, Kika, kao šta misliš o ženskom brijenju, kao o trendu ženskog brijenja, ne znam gde je taj trend počeo. Ona brije brkove sa kako. Brkove sa kako. Ja uđem u kupatilo ujutro, kao ću zube doprema Kika, ako gleda i brije bradu, brkove. Ja sam pokušao da zabranim brijaču u kući, ali Kika je rekao, mora jedan. Nisam čula za taj trend. Za mustaće. Nisam ni ja rekao. Evo kaže Kika, momci vole kad brkovi žare. E, crni da te uozbiljiš malo, kad ćeš da oženiš Lauru? Znam, mi smo se verili i ne znam da li ću sad posle leta ili u sad u emisiji naša, da evo je Laura, on klek znam. Sve za ljubav, da. Da. Ali u narednih najkasniju godinu, da. Dobro, Nightbringer, kaže Kika, da li imaš još neki planova svojim timom osim da pobedite u CSGO? To je sada malo teško pitanje, zato što sam pre 3 dana izašla iz tima da bih se posvetila Kantaru, ovom Kantaru, može da bih se posvetila YouTube-u. Da bih Fortnite igrala. Znači, da bih s timom se posvetila. Baš se posvetila. Nije govorno nego se vas posvetila. 100% se posvetila. Nije, da bih mogla da se posvetim YouTube-u i da bih snimala što više videa, jer sam dosta to odlagala zbog Kantara, ali se vraćam joču na Vujtu. Dobro, što su vam planovi za blisku budućnost? Za blisku budućnost? Mm-hmm. Ovako, hoću da budem lažno skroman. Dobro, hajde. Hoću da živim negde u inostranstvu sa ogromnom kućom koja ima bazen i da izađem da otvorim terasa ovako i da mi ispred bude, da mi bude plaža ispred. I eto, to je. Ali ajde, dobro. Ja se to nadam da je neka bliska budućnost, ali za realnu blisku budućnost ne mogu ništa da kažem. Ne znam šta ću sutra da radim. Da smršaš. Da, pre svega ću smršam, ono, zato što sam sad panda. Da, da. Onda ću ja prankujem Kiku sutra i tako, da ne nabrajam. Završavam te neke kursove za montiranje. Stigla su nam pitanja za meetupove u Makedoniji, Hrvatskoj i Sloveniji. Biće. Biće, ali ne možemo to ništa da kažemo. Zapravo mi smo rekli da ćemo meetupove raditi i to će biti sve organizovano, ali jedino im ostaje da prate naš Instagram. Ja sam sledeću subotu u Ljubljani sa Laurom, Tonijem. I praviš sam meetup. I tako da ćemo nešto snimati tamo, pa ko bude došao. Možda dođe na Bledao da se vidimo. To je, pratite zapravo stvarno Instagram. I tu će na Instagramu tim treninga da će biti sada. Da svako od vas troje kaže najluđu stvar koju je uradio zbog ljubavi. Zbog ljubavi? Sećate.
Ništa ludo nisam. Išao sam sa mojom devojkom u srednju školu. Ja mislim da je to dovoljno ludo. 4 godine smo išli zajedno u srednju školu. I sedeli u istoj klupi. Ja mislim da mi je to kao najbolje. Ja upoznam devojku strankinju u kafeteriji i sutradan počeo ženiti s njom. Gde ćeš luđe od toga? Ja ću preskati. Da, it's complicated. Dobro, s kim biste delili krevet u tim trendingu? Sa Tilom ga već delim. Ja bi, ne znam s kim delio krevet. Ne znam, s Tonijem. Tony izgleda onako kompaktan za krevet. Možeš lepo da se nasloniš na njega, da. I Sima je... O, Sima je ljudski maksimum, da. Sima je ljudski maksimum. Što bi Vule rekao. Ali ne, baš bi bilo zanimljivo. Znaš ono, ti, ja i Sima, da ona... Ja delim trenutno krevet sa Laurom i Tesa. Tesa je velika, Laura je malo veća i Atila kad legne, to je mislim na srećna porodica. Atila je ko zamrzivač, onaj naš veliki stari, ono ogroman pas. Baš ogroman. Da li smatrate da su gejmeri asocijalni? Kako ko? Ne. Ja sam gejmer već, mogu da kažem slobodno, od svoje neke 11. godine. Nisu asocijalni, znaš kako, ljudi koji se povuku taj YouTube i na previše budu u tom YouTube-u, možda budu malo asocijalni, u smislu treba im jedan day off da budu sami, ali manje ništa, oni su normalni ljudi. Onaj ko je YouTuber ne mora da znači da je on gamer. Znači, YouTuber i gamer je druga stvar, YouTuber biti je opet što je Crni rekao, 24/7, to je zapravo to. A biti gamer... Pa sad sve zavisi. Zavisi kako ko voli. Neko voli zapravo da ceo dan sedi i da igra igrice, neko voli da jedan deo dana igra igrice pa da ide da se druži, pa na primjer ako je YouTuber da snima i tako dalje. Ali opet to je baš ono široko. Dosta povezu zato što profesionalni gamer mnogo vremena provodi na samom kompjuteru i preko tih virtualnih aplikacija priča s drugim ljudima i onda kao zbog toga možda malo asocijalnije. Evo vam prvi primjer što na primjer Kika nije mogla toliko da se posveti YouTube-u zbog Kantera, zbog te profesionalne karijere i tako dalje, ali eto, to se sad malo menja. Dobro, ali kad sam ja igrala profesionalno, naprimjer, ja sam uvijek imala vremena da se vidim sa društvom. Da, sve do organizacije. I to je mnogo diskutabilno da li su asocijalni. Mislim, ja imam moje drugare koji su povučeni. Koji su asocijalni. Ali ja ih zamolim da izađu. Neki od njih, ali dobro, mislim, individualno. Ali dobro, Bože, Bože! Šta će im ljudi? Dobro, mi smo stigli do kraja emisije. Znači, ja bih mogla s vama da pričam još 3 dana, ali posetit ću vas u kući. E, to sam teo ti preporučio. Dođi na roštilj, to treba da doživiš. Roštilj u tim trening kući. Kad uzme Laura seker. Seker! Znači, kada krenemo da pravimo roštilj, to treba doživeti. Ja ću donesem neke kolače. Naravno, rado ćemo to. Postaraj se da prvo uzmeš meso, jer se to... Da, da. To se grabimo. Znači, mi spustimo... Spustimo, znači, lepo onaj lonac, meso mi se grabio jedan rukav. Ne znači da ću jesti. Dobre, pre nego što se rastanemo, za tebe, Kika, imam poklon. Dobijaš od nas tretman ksil keratinom za negu kose, dubinsku regeneraciju. Znači, kad god... On je neki barber shop za brkove. Da, malo pro se pitali da se brije, da. U svakom slučaju, tvoje kose će zablistati i to dobijaš od naših medijskih partnera. Tako da... Idi tamo, sredi se, pošli nam sliku kako ti blista kosica. Obavezno na Instagramu to je... A za vas dvoje, šta da vam kažem, ba, mogu da briješ na kupu. Vodu samo. Vodu, ja vam vodu. Da, možda čašu vode i mi smo zadovoljni, idemo kući. Kao što maltretiraju one političare, pa im ne daju vodu. Mi sad stvarno, mi moramo već da se vratimo u kuću. Samo da promazili svoje... Inače će eksplodirati nam lice, a? Inače ne znamo da pričamo ni šta će da nam se daje. Već mi ovo pišti ovdje. Vibrira, ne, da vibrira. Hvala vam još jednom, vidimo se ponovo... Vidimo se kad nas pozoveš, hvala tebi. Dolazi. Ako nas puste. Da, ako nas puste. Sigurno sam da ste uživali. Dragi moji, možete nas gledati cijela nedelja na repitu, bukvalno. A naravno, pratite Bossing Gossapa i Team Trending kanal da imamo šta oni tamo zanimljivo rade svakodnevno. Ćao!